Čestitam! Thank you. Kako je bilo? Joj, bilo je super, zapravo ja se sad odlično osjećam, malo je lakše. Bilo je predivno, barem odavde, ono što smo mi videli. Ja sam gledala, bilo je fenomenalno, wow, kakav styling. Kaži mi čija je ovo bila ideja i ko ti je radio styling? Pa, zapravo ideja je krenula od mene, zajedno sa mojim rediteljem Milošem Šarovićem i Aleksandrom Maričićem, menadžerom, naravno. Radio je Zlatko, JJ Zlatko iz Makedonije, on je realizovao ono što smo mi zamislili, tako da eto. Stvarno, ja sam prezadovoljan isto stylingom. Predivno i jako hrabro. Jel si imao momenak gde si se dvoumio da li ovo da obučemo, da li ili si znao od početka Znaš do kraja? Znaš kada meni to tek dođe do svesti kao da je ovo hrabro, tek kad mi neko tako kaže, jer ja ovako da čak ne slušam to, ja ko zna tek onda šta bih radio. Za sada, kako se zove, mi uvek to nekako ljudi sugerišu sa strane da je ovo dosta hrabro. Ja samo radim ono što osjećam i što volim.